Vodim vas na posebno mesto koje rezervistuje under VIP. One koji mogu da podnesu VIP, znači ovde se skupimo i držimo VIP svojim telima, podupiremo od četvrtka do nedelje. Pozivamo vas da dođete u nedelju 21. avgusta na Beer Fest. Start se nastupa u 10. Evo, VIP, pa to je to. Htjela sam ovom prilikom sa VIP mesta da vas pozovem da u nedelju 21. avgusta posetite Beer Fest ukoliko ste zainteresovani da vidite nastup Konstrakte i Zemlje gruva koji se dešava od 10 časova na ovoj biri. Pazi, velika je bina, mogli bismo da uključimo i plesačice, ali ne znam kako ćemo dovesti do gosili ovoga do tada. Velika je bina, čini mi se možda veće što vidim ja svoj boč, ona se hrani sve. Idemo napred i poboljšavamo se, brinemo o sebi jer self-care je važan. Intelektualni, emocionalni, energetski, fizički, mentalni self-care je važan. Poštujem